ako možete što bliže da se što bolje čuje. I reci kad može da... Rećemo, samo da se pripreme kolega. Nemam nikakvih problema. Da li može? Može, mogu da malo glasnije, da. Hvala. Evo, pošto ja na ovom mjestu smatram sebe domaćinom, želim pre svega da pozdravim ovog uvaženog kolegu generala mađarske policije, gospodina Papa. Ovo je nastavak dogovora koji smo pre dva dana imali u Beogradu kod ministra unutrašnjih poslova Republike Srbije. A tiče se ovog problema koji imamo ne samo mi u Srbiji, nego i kolege iz Mađarske, a vezano za ilegalne prelaske granice između Srbije i Mađarske. Ovo je jedan problem koji traje zadnjih dva mjeseca i ovo nije samo problem Srbije ni Mađarske, nego jedan širi i zajednički problem koji moramo zajednički i rešiti. Ja sam danas ovdje u dogovoru sa kolegom direktorom mađarske policije u smislu da pojačamo aktivnosti, da sprečimo ovakve prelaske i na neki način utvrdimo prave motive ovih prelazaka. Ono što je činjenica, a što smo i zajednički konstatovali, u svemu ovom mi se moramo držati svih pravnih okvira svojih zemalja. Jednostavno moramo zaštititi i prava svih građana, ali i moramo poštovati zakone svojih država. Ono što je također činjenica da policija Srbije i policija Mađarske imaju jednu izuzetno dobru saradnju, što smo i danas zajednički konstatovali, i mi ćemo danas se dogovoriti da sve ove prelaze između Srbije i Mađarske maksimalno pojačavamo. A od sutra će nam se već pridružiti kolege iz Nemačke. Da kažem još jednom, shodno dogovoru u Beogradu od pre dva dana. I sutra će već stići 20 policajaca iz Nemačke sa vozilima i koje će imati termovizijske kamere. I pokušat ćemo zajednički da ovaj problem svedemo na jednu minimalnu meru. Zadnjih par dana broj ovih ljudi koji prelaze na teritoriju Mađarske i Srbije na neki način je u opadanju, ali to nije još nešto što možemo reći da je zadovoljavajuće. Kao što je i ministar u Beogradu rekao, mi smo u periodu od 2009. do danas, shodno ovoj viznoj liberalizaciji, izdali negde oko 60.000 putnih isprava licima albanske nacionalnosti sa Kosova. Oni imaju pravo na putne isprave obzirom da su građani države Srbije, ali je činjenica da se kod pojedinih lica pronalaze i putne isprave zajedno sa vizama koje su falsifikovane. I zbog toga ćemo i danas zajednički u tom delu preduzeti dodatne mere.
pojačati sve prelaze. Mi sa srpske strane ćemo od danas, odnosno već od danas smo uključili i pripadnike žandarmerije. I svaki dan na ovim prostorima će biti prisutno oko 50 žandara. Zajedno sa graničnom policijom i sa policijom kolega iz Mađarske. Još jednom, ono što je zajednička konstatacija, da ovo samo nije naš sam problem, odnosno problem Srbije i Mađarske, jer smo mi na neki način, bez obzira što je Mađarska zemlja Evropske unije, članica Evropske unije, dve tranzitne zemlje, i svi ovi ljudi na neki način koriste teritoriju Srbije i Mađarske kao tranzitne zemlje. Ono što je meni danas moj kolega, direktor Mađarske policije, rekao, da 40% od ovih ljudi koji pokušava da pređe granicu su deca. Do sada, odnosno do pre dva meseca, to su bilo mahom lica koja nisu imalo čega da žive. Kasnije se taj broj, odnosno taj deo promeni u smislu da se to poveća i broj ljudi srednjeg sloja. A čak sada i ljudi visoko obrazovani. Da li je to samo ekonomski problem? Na nama je da zajednički rešavamo taj problem. Ali ono što je za nas kao policiju najbitnije, sa aspekta bezbednosti, mi moramo te probleme zajednički i rešavati. Mi smo ovih dana na Paliću i ne pronašli, nego to je činjenica, postoji hotel koji je zakupilo lice albanske nacionalnosti, gde se smeštaju takvi ljudi. Taj čovjek je hotel zakupio još septembra meseca prošle godine. I u saradnji sa turističkom inspekcijom mi smo zabranili rad tog hotela, obzirom da način rada i uslovi pod kojima se radi ne ispunjavaju one minimalne uslove za funkcionisanje takvog objekta. Ja ću danas sa mojim kolegom obići ne samo ovaj prelaz, nego i širi deo, da se stvarno uverimo i kažem još jednom da zajednički rešavamo ove probleme. Ono što ja mogu reći kao direktor policije Srbije, mi ćemo angažovati i kolege iz austrijske policije koji će verovatno biti raspoređeni zajedno sa našim ljudima na graničnom prelazu prema Makedoniji. Obzirom da mi imamo veliki pritisak ilegalnih migranata sa tog područja. Još jednom da potvrdim, znači ovo je jedan zajednički problem i policije Srbije i Mađarske i Nemačke i Austrije i maltene većine zemalja Evropske unije. Svi ovi ljudi koji prolaze kroz Srbiju i Mađarsku, jednostavno njima su krajnje destinacije Nemačka, Holandija, odnosno zemlje Beneluksa, Švedska, Norveška, Finska. Znači, ovo pitanje je jedno šire pitanje koje moramo, bar mi policajci, i šire rešavati i sagledavati. Hvala. Nagy tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent képviselőit. Nagyon eredményes megbeszélést és tárgyalást folytattam hétfőn a belügyminiszter úr által vezetett értekezleten Belgrádban. Ahol a szerb és a magyar rendőri vezetőkön túlmenően a német és az osztrák rendőrség vezető tisztségviselő is megjelentek. Rukovodstvo njihovo.
és egy nagyon kényes kérdést beszéltünk át, ami nem más, mint az illegális migrációnak a robbanásszerű növekedése az elmúlt hónapokban a magyar-szerb határszakaszon. De ez már az már jedno veľmi delikátno pýtanie, a to sú ilegálne migrácie, ktoré expandíralo v poslední mesiaci na srbsko-maďarskej hranici. A kialakult helyzet mind bűnügyi, mind rendészeti kezelésében a tárgyaló felek egyetértettek. Što se tiče ove tematike, jedna i druga strana se usaglasila u vezi kretanja ove vrste kriminaliteta. S erre a nemzetközi jelenségre a rendőri szervek, a rendőrségek nemzetközi választ kívánnak adni a bűnmegelőzés és a bűnfelderítés vonatkozásában. Što se tiče ove međunarodne pojave, naravno mora međunarodno da se reaguje kako u pogledu otkrivanja, tako i rješavanja ovog problema i suzbijanja istih. Az eredményes fellépésnek az alapelemei a közös gondolkodás, az együttműködés és az összehangolt rendőri tevékenység. Znači, rezultat svega toga treba da bude zajedničko razmišljanje, zajedničko preduzimanje mera i zajednički postignuti rezultati nakon toga. Az év eddig eltelt időszakában 23.200 fő lépte át a szerb-magyar államhatárt illegálisan. U proteklom periodu illegálno prešlo 23.200 illegálnih migranata. Ez óriási terhet jelent Magyarország és a magyar rendőrség számára. Ovo predstavlja jedan ozbiljan teret kako za mađarsku, tako i za srpsku policiju, u stvari obe strane. Annak érdekében, hogy ezt a helyzetet tudjuk kezelni, az illetékes megyei rendőrfőkapitányságok létszámban és technikában megerősítésre kerültek az elmúlt hónapokban. U cilju rešavanja ove nastale situacije, policijske kapetanije jedne i druge strane, policijske uprave sa strane Srbije, preduzele su i pojačale snage na potezu srpsko-mađarske granice. A magyar rendőri szervek nem csak a határ ellenőrzés, a határ biztosítása vonatkozásában kerültek megerősítésre. Znači, nisu pojačane samo snage na polju obezbeđenja državne granice, hanem a határ területen növeltük a közbiztonságot befolyásoló cselekmények megelőzése érdekében a közterületi rendőri jelenlétet. Znači, pojačali smo osim snaga koja obezbeđuje državnu granicu i policiju opšte nadležnosti, to jest povećali snage u interesu povećanja bezbednosti samih naseljenih mesta. Ennek érdekében a magyar készenléti rendőrség állományából jelentős erőket csoportosítottam át folyamatos szolgálattételre a határ térségébe. I iz sastava interventne jedinice na nivou države usmerio sam jednu ozbiljnu snagu na ovaj potez ovde prema srpsko-mađarske granice. Annak érdekében, hogy ezt a menekült hullámot Magyarország és a magyar rendőrség kezelni tudja. U cilju sprečavanja ovog talasa ilegalnih migranata na srpsko-mađarskoj granici. Az illegális migránsok elhelyezése érdekében új objektumokat nyitottunk és béreltünk ki. Otvorili smo nove objekte za prihvat ovih ilegalnih migranata na teritoriji Mađarske. Az illegális migránsoknak a döntő többsége menekült kérelmet terjeszt elő. Većina ovih ilegalnih migranta podnosi zahtjev za azil. És a lefolytatandó menekültügyi eljárás időszakában megkísérli a továbbutazás Magyarországról az Európai Unió mélységébe, belsejébe. A naravno, tokom sprovođenja ovog postupka rešavanja pitanja azila, ovi ilegalni migranti pokušavaju da nastave put u dubinu Európske unije. Ezért a magyar rendőrségnek nem csak a határterületen vannak komoly feladatai, hanem a mélységi ellenőrzésbe is nagyon komoly erőket kell összpontosítani. Znači, zbog navedene ove situacije, mađarska policija, tj. Mađarske policijske snage se ne usmeravaju na samu granicu, već i u dubini Mađarske zbog ovog navedenog problema. Megerősítettük az autópályák, a gyorsforgalmi utak és a személyszállító vonatok rendőri ellenőrzését. Pojačali smo kontrolu kako na autoputevima, brzim putevima i železničkim pravcima. Prisutni policajci kontrolujú ovih putnih pravaca. A hétfői belgrádi megbeszélésen szerb kollégámmal és a belügyminiszter úrral megállapodtunk abban. U ponedjeljak na radnom sastanku sa mojim kolegom iz Srbije i ministrom dogovorili smo se, hogy a már korábban kialakított és működő közös magyar-szerb határterületi rendőri járőrözést tovább erősítjük, bővítjük. Znači, da ćemo povećati već ranije uspostavljene zajedničke patrole u pograničnom pojasu, znači da pojačavamo i povećavamo broj istih na pojasu granice. És amikor ezek a közös járőrök szerb területen teljesítenek szolgálatot, a mobil hőkamera rendszerrel is megerősítjük ezeket a járőröket. I da ćemo sve ove navedene patrole pojačati još sa termovizijskim kamerama za snimanje terenu. Magyarország az elmúlt években
a magyar-szerb határ térségében technikai rendszerekkel, stabil és mobil hőkamerákkal teljesen lefette és levédte a határszakaszt, a határterületet. Što se tiče samog pojasa, to jest granične linije, ona je pokrivena u potpunosti sa termovizijskim kamerama. Ezek az eszközök elősegítik a célirányosabb és hatékonyabb rendőri fellépést és az elfogásokat. Naravno, ova navedena tehnika potpomože policiji da rešava ove probleme i usmerava tamo snage, gde je to nepotrebno, gde ilegalni migranti stvari. A belügyminiszter úr számára felajánlottam, hogy ezekben a hőkamera figyelő központokban szívesen látjuk a szerb szaktiszteket, vendégtiszteket. Naravno, ponudio sam i ministru unutrašnjih poslova da policajci, prezidenti policajci iz Srbije budu u tim centrima gde se rukovodi sa tim termovizijskim kamerama, to je koriste isto. Mind ahogy főigazgató úr elmondta, most már családok gyerekekkel is érkeznek az illegális migránsok között, és az elfogott személyek 40%-a gyermekkorú. Kao što i direktor Srbije već naveo da oko 40% ilegalnih migranata predstavljaju porodice, to je maloletna deca, da to je porodično dolazi, prelaze i predstavljaju ilegalne migrante. Azt gondolom, hogy azok a közös intézkedések, amelyet Szerbia, Magyarország, Ausztria és Németország rendőri szervei a következő időszakban, következő napokban bevezetnek, még hatékonyabbá fogják tenni a rendőri szervek fellépését és együttműködését. Smatram da sve ove navedene aktivnosti od strane Mađarske, Srbije, Nemačke, Austrije i preduzimanje ovih mera će rezultirati jednim boljim i efikasnijim suzbijanju ilegalnih migracija. Nagyon sokan igyekeznek hasznot húzni az illegális migrációból, és az embereket próbálják a szerb-magyar határon átcsempészni. Mnogi krijumčari ljudi koji prevode ove ilegalne migrante imaju veliku finansijsku korist od toga. Az embercsempészek, az embercsempész szervezetek felderítése, felszámolása érdekében. U cilju otkrivanja ovih krijumčara ljudi i procesuiranja istih. A magyar és a szerb bűnügyi rendőrség hivatalnokai az elmúlt napokban magas szintű egyeztetést folytattak. Srpska i mađarska strana je usaglasila aktivnosti na ovom polju. Ebben látom azt, hogy sokkal hatékonyabbak tudunk lenni az ilyen szervezetekkel és a csoportokkal szembeni fellépésben a jövőben. I vidim da možemo biti daleko efikasniji na suzbijanje krijumčara ljudi. Biztos vagyok abban, hogy az együtt gondolkodás, a közös fellépés egy hatékonyabb rendőri tevékenységet fog a térségben eredményezni. Smatram i stojim iza toga da će ovaj način zajedničke saradnje biti efikasniji i rezultirati dobrim danom. Nagyon fontos feladata mind a két ország rendőrségének, hogy a határterületen élőknek a szubjektív közbiztonság érzete negatívan ne változzon a migráció miatt. De szubjektívan osztja bezbednosti građana, koji žive u ovom području, bude dobra. Ezért ebben a kérdésben is információ cserét fogunk végrehajtani a következő időszakban. I u tom cilju ćemo u narodnom periodu razmenjivati informacije. Köszönöm a megtisztelő figyelmet. Dva pitanja za obojicu, dakle, rečeno je da je smanjen broj migranata. Zanimljivo, koliki je trenutan broj migranata, u čega se smanje, da li imate te podatke, i imali među njima ljudi koji su, recimo, bili uhvaćeni, pa ponovo pušteni, da su ponovo, dakle, pokušali da pređu granicu. Još jedno pitanje, šta se sa njima dešava, dakle, na strani Srbije kada budu uhvaćeni, i šta se dešava u tom momentu, i u Mađarskoj, dakle, pošto postoje ono da kada su uhvaćeni, 3 meseca mogu da se kreću po Evropskoj uniji, a postoje priča o deportacijama, kako će ti ljudi biti deportovani kada uđu duboko u Evropsku uniju? Evo, da razdvojimo ovo pitanje u dva dela. Jedno pitanje je deo ljudi koji dolaze, odnosno ilegalnih migranata iz Makedonije, Bugarske ili drugih zemalja, a drugo je pitanje onih ljudi koji prelaze sa teritorije Kosova. Svi ti ljudi koji prelaze sa teritorije Kosova, koji imaju pasoše Srbije, oni imaju pravo kao svi građani Srbije. Mi se moramo tako ponašati. Mi takvim ljudima ne možemo sprečiti njihovo kretanje. Jednostavno, oni kad traže putnu ispravu, oni putne isprave dobijaju u koordinacionoj upravi u Beogradu. A vize dobijaju u Prištini zavisno od ambasade koje im omogućava, odnosno koji zemlje putu. Tako da smo mi u tom delu na neki način ograničeni tim ljudima onemogućiti izlazak iz Srbije u Mađarsku.
Što se tiče ove druge kategorije, ilegalnih migranata, mi postupamo krajnje kao što postupaju kolege iz Mađarske, jednostavno tu nema nekih problema. Ali rekao sam i malo pre, ta najezda je tih ilegalnih migranata povećana u zadnja dva mjeseca, negde od početka decembra pa do sada. Ali zadnjih dana je tendencija da je taj broj manji, odnosno da se smanji. Razlog je vjerovatno naše pojačane zajedničke aktivnosti u svem ovom što radimo. Az elmúlt héten a magyar-szerb határon átlagban 1200-1300 főt fogtak el a rendőreink. Az elmúlt napokban ez 650-700 főre csökkent. U proteklom periodu, znači, dešavalo se da se hvatalo oko 1200 osoba, a trenutno je sad u protekli dan bilo oko 600. Az embercsempészek, akiket Magyarországon a rendőrök elfognak, büntetőeljárás alá vonásra kerülnek, és velük szemben majd a bíróság mond ítéletet, az eljárás befejezését követően. Što se tiče samog postupka protiv ilegalnih migranta, pokreće se odgovarajući krivični postupak pred nadležnim sudom i sud, nadležni sud donosi svoju odluku i presudu. Ono što bi ja rekao, htio još da kažem, što je Kostov i kolega, jeste da kod svih ovih ljudi koji prelaze sa teritorije Kosova, jeste da svi imaju otprilike isti iznos novca kod sebe. Znači da se radi o dosta organizovanoj akciji i da su ljudi unapred pripremljeni za tako nešto. Ili da prate kaznu, ili da imaju dovoljno novca za povrat. Da li policija ima saznanja o organizaciji, to je kad vi spominjete da je neko zakupio ranije hotel? Ja sam i malo pre rekao da je već u septembru mjesecu jedan albanski državljanin zakupio hotel Lira, mislim da se zove, na Paliću, gdje su bili smešteni ti ljudi. I mi smo juče u saradnji sa turističkom inspekcijom zatvorili rad tog hotela iz razloga što ne ispunjava ni minimalne uslove za tako. Da, ali gospodin Regović, pominjali ste motive, znači zašto bi neko te ljude organizovao na ovako nešto? Pa ovi koji te ljude organizuju, oni sigurno imaju velike zarade. Mi smo prošle godine u saradnji sa kolegama iz mađarske policije lišili slobode 4 organizovane kriminalne grupe. To je negde oko 40 i nešto ljudi. I ono što treba da znate, mi smo u zakonu u Srbiji promenili, napravili jednu izmenu koju mislimo da je pozitivna u smislu da trgovina i krijumčarenje ljudi predstavlja i krivično delo iz organizovanog kriminala. Hteli smo na taj način da damo značaj ovom pitanju i koliko se Srbija zalaže da se ovo pitanje što pre reši. Da li žandarmerija imala neke rezultate sa kojeg je došla na granicu? Već od jutra, evo ja imam podatak da su pripadnici žandarmerije u saradnji sa kolegama iz mađarske policije i graničnim policajcima već zaustavili 9 lica koje su pokušali da prođu. Imam dva pitanja i za gospodina Veljovića i za rendőrfő kapitány úrnak is. Magyarország sajtóhíre szerint Magyarország szigorítani kívánja a menedékjog kérésének szabályait, rövidíteni az időt. Föltételezhetően ezek az emberek visszatoloncolásra kerülnek. A kérdésem, hová toloncolják őket vissza? Ide a szerb határa, vagy Koszovóba fogják őket visszatoloncolni, és mindjárt elmondom szerbül a Veljović úrnak, kiteleszem, akkor gospodine Veljoviću, pitala sam da li će biti, ako će biti ovi ljudi vraćeni, da li će ih deportovati do Mađarske, do naše granice ili će do Kosova. Ako budu vraćeni ovde na granicu i ako budu rekli da oni ne žele, pošto su oni građani Srbije, ne žele da se vrate na Kosovo, šta onda? A mi im sigurno kao građanima Srbije ne možemo zabraniti kretanje po Srbiji. Mi jedino što pokušavamo sa kolegama iz Mađarske da sprečimo ako neko želi iz nekog drugog motiva da napušta Srbiju. I ministar je pre dva dana poslao jasnu poruku i ja sada šaljem istu poruku. Predlažemo tim ljudima da ne napuštaju svoju teritoriju. Nemaju razloga za tako. A na stotine ako budu se vraćali ovde do Subotice? Svi oni koji su državljani Srbije, mi im savjetujemo da ostanu u Srbiji. Nama kao državi Srbije i policiji Srbije nije interes da njeni građani napuštaju teritoriju Srbije. Ja sam rekao, mi utvrđujemo motive, da li su to samo ekonomski motivi ili neki drugi, zašto se to tako dešava.
polazimo tog da je u pitanju ekonomski interes. Ali kažem, to nije samo pitanje i problem Srbije, nego i problem i Srbije, i Mađarske, i Nemačke, i Austrije, i maltene svih zemalja Evropske unije. Ja bih imala pitanje. Nisam dobila odgovor. Tavaly is végeztünk toloncolást a koszovói állampolgárok vonatkozásán, és Koszovóba toloncoltunk légi úton. Ezt Magyarország önállóan is, illetve a Frontex, az Európai Határügyi Ügynökség keretei között is végrehajtotta Magyarország. A jogszabály módosításnak az előkészületei és a gondolatai megfogalmazódtak Magyarországon. Ennek a szövegszerűségét még nem ismerem, úgyhogy ebben nem tudok érdemben most válaszolni. Csak pomenuti právni propis autokuszú izmene, al nem szaznánja o számom tekstu, pa ne bih mogol odgovorni. Tehát nem Szabadkára jönnek vissza, hanem Koszovóba. Én azt gondolom, egyértelmű választottam. Viszont, hogy szóval jedna odlasztát odgovorni. Mene interese, da li ste dva direktora policije razgovarali o procesu readmisije, jer kako je najavljeno, vrlo je moguće da većina Albanaca sa Kosova i Metohije neće dobiti azil, pošto nema uslova za to i da će oni biti vraćeni. Da li ste razgovarali o modelima te readmisije, da li će ona biti organizovana i kako? A drugo pitanje tiče se ove pomoći nemačke policije koju ste najavili, da li će kolege pomoći srpskoj ili mađarskoj strani? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, mi smo razgovarali o toj temi i to je u suštini najbitnija stvar našeg današnjeg sastanka. Mi moramo naći jedno najbolje rešenje koje je najbolje i za Srbiju i za Mađarsku. I mislim da ćemo to pitanje zajednički rešiti. I naći pravni način. Ja sam im malo pre rekao da moramo naći pravne okvire i Srbije i Mađarske kako to pitanje regulisati. Što se tiče drugog pitanja, prisustvo nemačke policije jeste u obostranom interesu i Srbije i Mađarske. To je jedan problem koji se ne tiče samo Mađarske i Srbije, nego i Nemačke. Jer najveći broj tih ljudi traži azil u Nemačkoj. A teritorija Srbije i Mađarske su otprilike tranzitne teritorije. I oni će doći, ja sam rekao, već sutra će doći 20 policajaca koje ćemo mi omogućiti smeštaj u Srbiji, ali će biti zajedno sa kolegama i iz Srbije i Mađarske. I jednostavno to će biti ekipa koja je više najvećim delom vezana za falsifikovanu dokumentaciju. Gde će se oni ljudi na licu mesta uveriti šta i mi i mađarska policija preduzivamo u smislu da se taj broj ljudi ili prelazaka smanji najmanju moguću meru. Kakva je situacija? Hvala, ja bih još, izvinite, kada očekujete da počne proces readmisije? Pa vrlo brzo. Ali da ne konkretizujem vas danas. Kakva je situacija sad na Merdari i u drugim prelaznim punktama između Kosova i unutrašnje Srbije? To je uobičajena mera, to je administrativna linija gde jednostavno imate veliki broj ljudi koji živi i radi u Nemačkoj zemljama zapadne Evrope, to su legalni postupci. Ono gde mi sumnjamo, mi pokušavamo da preduzimamo meru tog dela, ali rekao sam im malo pre, mi sve građane sa Kosova i Metohije tretiramo kao građane Srbije i ponašamo se isto kao prema svih građanima Srbije. Čujem da su bili vraćeni, bili neki autobusi iz Prištine koji su pokušali da pređu, na kojem osnovu, je li to istina? Pa gledajte, ja to ne znam sad ovog momenta tačno vam reći, ali tamo gde mi posumnjamo, mi preduzivamo meru u smislu da ti ljudi ne prelaze ni administrativnu liniju. Znači jednostavno to je jedno goruće pitanje koje moramo na neki način rešavati. Ali opet moramo poštovati i ljudska prava i ljudsko dostojanstvo, znači sve u okviru jedne pravne države. Da li ima još nekih pitanja? To je jedno rešenje, 60.000 pasoša za građane Kosova i Metohije su izdati ili samo zatraženi? Izdati. Od toga 15.000 je izdato u koordinacionoj upravi u Beogradu, a ostali broj je izdat po zemljama Evropske unije, odnosno u zemljama Evropske unije gde Srbija ima svoje ambasade ili konzularna predstavništva gde su oni obratili za dobijanje putne isprave. Gospodine Pavlović,
gospodine Pap, od tih 23.000 ljudi, koliko je trenutno ostalo u Mađarskoj i tih punktovima, koliko je otišlo za Evropsku uniju i druge zemlje? Nadovezat ću se koliko košta dnevno Mađarsko cela situacija. A pontos számításokkal kezdeném, azt január hónapi összesítést, azt a holnapi napon fogja a gazdasági szervem elém terjeszteni. Što se tiče tih podataka u januari će ministarstvo dostaviti te tačne podatke. Akkor látom azt, hogy mennyibe kerül az ellátás, az elhelyezés, az egészségügyi szolgálatnak a biztosítása, a többletrendőri költségek, a szállítási költségek, tehát holnap kapom meg az első hónapnak az összegzését ebben az évben. U sutrašnjih dana ću dobiti te podatke za januar mesec, koliko je koštalo njihovo zdravstveno osiguranje, smeštaj, višak radnih sati policiji, tako dalje, znači svi troškovi koji su odnosu na te ljude. Az előállított és menekült kérelmet benyújtott koszovói állampolgároknak a döntő többsége távozik Magyarországról. Znači, najveći broj ovih koszovszki albánáca napusta teritori Magyarországra. Nem várja meg a menekültügyi eljárás Magyarországon történő lefolytatását, befejezését. Znači, ne dočekaju završetak samog postupka, rešavanje njihov zahtjeva za azil. És elsősorban Ausztrián keresztül Németország irányába kívánnak távozni. I veći broj putem Ausztrie ide u pravcu Nemačke, de želi prenni destináció. Mint korábban említettem, ez nagyon nagy feladatot jelent az úgynevezett mélységi ellenőrzésekre a magyar rendőrség számára. Kao što sam već malo prej pomenuo, da to predstavlja veliki zadatak i posao za našu policiju po dubini Mađarske. Ez kiemelten ellenőrizzük a Magyarországról Ausztria irányába haladó személyszállító vonatokat. Znači, zbog toga pojačano vršimo kontrolu svih putnih pravaca i transportnih sredstava prema Ausztrii. Ezeken a vonatokon évek óta már közös magyar-osztrák rendőrök járőröznek és ellenőriznek. Na ovim vozovim već zajednički austrijski policajci s mađarskim policajci vrše pojačanu kontrolu na tih vozovima prevoznih sredstva. És január elején Budapesten megállapodtam a német szövetségi rendőrség elnökével, hogy ezt az ellenőrzést három oldalúra fogjuk bővíteni a következő napokban. Početkom januara postigao sam sporazum sa policijom, nemačke policije, koji će biti znači proširen trilateral, znači na trojicu, znači biće prisutni nemačke policajci. Tehát ezeken a vonatokon magyar, osztrák és német rendőrök közösen fognak ellenőrizni és járőrözni. Znači na ovim vozovima će zajednički vršiti kontrolu, pojačanu kontrolu mađarski, nemački, austrijski policajci. Može samo jedno kratko pitanje zbog prave formulacije stvari. Znači, vi sumnjate da je ova masovna migracija koja je počela pre dva meseca organizovana. Čisto da znamo. Mi sumnjamo, sigurno da sumnjamo da je organizovana. Čim ljudi imaju novac, u suštini pripremljeni novac za plaćanje mandatne kazne i za sve ono što ih... Jednostavno ljudi znaju što ih čeka. Može jedno rukovanje to ljudi? Može, zašto ne. Nismo ne samo kolege, nego i prijatelji. Köszönjük szépen az érdeklődést. További szép napot kívánunk önöknek. Viszontlátásra!